Bok ljudi, dobrodošli u još jedan moj video. U današnjem videu ću vam pokazati sve što je jučer izašlo u novom updateu za Humvee. Idemo krenuti. Znači kao prvo došao je novi medal event. Ako sada kliknemo na to, tu imamo za medal account se možemo verificirati i onda dobivati stvari. Tu na primjer trebamo za Ethan AFV trebamo poslati jedan klip u War Tycoona na medal account i trebamo napraviti štete za to vozilo. I još ima puno više, ali naravno najbitnija stvar koju su promijenili i koju su dodali je za početničko vozilo Humvee. Dobro, idemo krenuti. Znači kao prvo su zamijenili Humvee vozilo za novu verziju i to je Humvee Tao 2. Ima neupgradano, ima 1150 životnih bodova i brzinu od 55. Ima Tao 2 raketu i pušku smoke screen, možeš transportirati oil barrele i možeš s airdropom prizvati. Košta 7 dijelova što je dosta puno. I dobro, ovako sada izgleda. Nije loše, dosta su se potrudili. 1 metak radi 25, a raketa 300 štete. To je dosta puno. Unutrašnji dio izgleda dosta dobro, moram reći. I tu iza bi se moglo isto hodati i tu iznad možeš isto ući. Sve u svemu dosta je dobro vozilo, moram reći. I stvarno to je bolja verzija Humvea. I sada za Humvee Hawkeye. Za to vozilo smo trebali voziti bilo koje vozilo za 300 sekundi, što nije tako teško, košta vozilo 50.000 novčića. I sada za to dobijemo jedan artillery i smoke screen i isto možemo prek airdropa. Brzinu ima od 45, 950 životnih bodova i sada da vidimo. Dobro, možemo naravno pucati i možemo smoke screen. Ok, kako vidite piše da ne možeš pucati dok se mičeš, možeš i jako puno zoomirati van. Ali najbitnija stvar je koliko štete radi. Je to sad bilo 500 ili 600, ne znam, budemo ponovili da bolje vidimo. Jer bitno je da znamo koliko radi štete, da vi znate. 500 štete radi. Dobro, ovo je sve u svemu jako laki zadatak i sada da vidimo vozilo ovak. Nema vrataka je već jako loša stvar jer može vas bilo tko pucati. Ali sve u svemu izgleda ako malo futuristično vozilo s nekog filma. Ali sve u svemu, jako je laki zadatak, nije loše napraviti. To je praktički ko HIMARS, evo da vam još to pokažem da znate kaj mislim. To vam je ko HIMARS ili Katjuška, samo mini verzija ili početna verzija za početnike, pa po meni vrijedi napraviti zadatak. Evo da vam pokažem kaj mislim, znači evo tu HIMARS. Kako vidite možete i tu pucati rakete i možete zoomirati isto van, budete sada vidjeli. Možemo jako zoomirati van, samo razlika je da jedna raketa radi 550 štete. Znači to je stvarno velika razlika u vozilu i to, ali sve u svemu nije loš zadatak i to je bil novi Humvee update. Nadam se da vam se sviđao video. Ko ćete vidjeti preglede od vozila, samo mi napišite u komentare koje vozilo da sljedeće pregledam i vidimo se u sljedećem videu ljudi. Bok!